To nije bio ni energetski napit, to je bila neka tipa smesa, nešto što moraš da na ono popiješ da te radi. Ja ne uđem, brate, ja sam radio na putu čučnjeve, sklekove, trčao kroz autobus, penio se po sedištima. Ne mogu se smirim, čovječe. Pa ja prespremam, pri tome ne igram. Ja svaki trening govorim zvesta. Oni mi daju to da popijem. Ja to generalno ne pijem. Ja sam stvarno čovjek koji je odrastao u maloj sredini, to kod mene nije bilo. Ja generalno ne pijem niti ništa za oporavak, niti bilo šta. Meni je čuka radila, ja sam radio lekove, ono 7 sati dok su se vraćali, ja sam samo radio, trčao, oni su se smijali. Čekaj, bili ste i na gostovanju? Na gostovanju, hoću da umrem, razumiješ, stojim na sedištu i treperim, brate, ne znam šta da radim, šta ću od sebe. Čekam da bude, da izvineš, piš pauzu, izađem da istrčim nešto, da malo dođem sebi, brate. Generalno, sam po sebi sam hiperaktivan.